И поздрав, люди! Наставляем с игром. Майнкрафт! Идемо, то есть хочу прво да направим... Нешто? Tu. Tako. Ovako mislim da je lepše. Nego onako kako mi je bilo pre. Ok, čekajte samo da vratim ovo. Iskreno nemam ideju šta ćemo da radimo u ovom videu. Nemam predstavu. Ali nešto ćemo da smislimo. Npr, smislit ćemo... Čekajte. Smislit ćemo da idemo da... samo da vidim. Amo ovdje je ovaj gornji deo, da vidimo da istražimo malo. Znači, treba mi mapa ta, samo što mislim da... Map. I treba mi empty map da bi kopirao ovu mapu. Tako. Znači, ova imam, to je ova. Ova imam, to je ova. I to je uglavnom to. I on imamo onu jednu koju trebam da kopiramo. Ok, idemo da iskopiramo mapu. Onda da mapu vrnemo. Pa posle ne znam šta ću. E da, ste vidjeli kako mi sad lepše malo izgleda. Selo što sam sad sve živo stavio, da, malo sam igrao u međuvremenu. Pa sam ove bambuse proširio. Znači, stavio sam lepo sve ovde. Vidite kako je lepo. Ovo je cool fora što sam otkrio, sad ne znam da li je neko isto već to otkrio, ali... Stavite dugme... na ovaj log. I bukvalno stavite graničnik da ne može, na primjer, ovo da ide više na gore. Ili, na primjer, imate cool efekt kao da je neka... Pa, ajmo kažemo, polomljena grana, evo, na primjer, ovdje, vidite, imam tu i imam ovdje. Tako nekako izgleda cool, čekajte, već je pao mrak, idemo da spavamo. Znači, lepo sve izgleda, malo smo... Lepo dekorisali. Onda smo stavili barrels. Sweet barrels. Znači, stvarno cool izgleda. Ja mi ga kartograf ovde. Ti mi trebaš. Treba mi ova karta, ja mislim. Da, ova. Da. I jedna mapica. Tako. Čekaj, beži. Ah, shit! Da, dobro, cool zamka je ovaj žbunić od Sweet Berries. Bukvalno, kad dođete, skida on health-e, evo vidite. Kad god se pomerite zapravo. Stojim, opet sam se pomerio. I tako, znači cool je. Ok, ovo sam stavio da mi ide skroz do gore. Ona već ide iznad. Tako da je to cool isto sve. Znači, stvarno izgleda, bukvalno je ovo sve cool kako sam radio. Sviđa mi se kako sam ukrasio selo. Ali mislim da nema, da, stavio sam i ova kao malo. Tu, da izgleda malo. Cool. Ok, idemo, sad kao što sam rekao, kopirali smo kartu, idem da tu kartu sad onu jednu ostavim. I... Idemo u avanturu. Ostavit ću i ovdje, brate, mislim. Mrzim je da sad silazim dole. I ovdje treba da ide isto na gore. Oh, shit, čeki. A neka sam uzeo sugar cane, bolim ovo. Čeki, uzet ću samo još jednu stvar. A, to mi je dole. Goddammit. Da, napravio sam više bradića. Fuck.
Da, ništa. Mislim da uzem crafting table jedan. Ali... Wow, čekaj bre, čoveče. Ja nemam uopšte odelce. I opet mora da se vratim. Ma glupaj makaze mi ne trebaju. E sad već idemo. Ko je već bilo? 6 minut, brate. Spremam se 6 minuta poše. Ne ta mapa. Ne ta mapa. Već ovo. Ok. Idemo. Tu je negde zombi. Ok, idemo, znači idemo da istražimo taj gornji deo, da vidimo šta ima, možda nešto nađemo, nešto cool. Znači samo sam ušao, upalio rekord, upalio rekord i rekao, fuck yeah, idemo da snimamo. Imaš ideju? Fuck yeah, nemam. Tako da, bilo bi cool ponovo da mi naravno pišete u komentar, lupam ono, ako je, šta je bilo interesantno da radim, na primjer. NPR. Najduhovitiji komentar i najzanimljiviji. Ću naravno da poslušam, odnosno poslušat ću ih sve vremenom, iako u jednom videu imam više cool komentara. Uzem 2-3 i onda snimim 2-3 videa i tako to. Prije šta treba da se radi. Ne znam da li ima neka interesantna stvar da se radi u ovom update-u, sem tih villagera i pillagera, brate, teo što idu raidovi i ostala čuda. Tako da, ono, nemam pojma. Možda bi bilo cool da pronađem onaj outpost. Tako da, vidjet ćemo. Ako pronađem, fuck yeah, ako ne pronađem, uuuu. Mislim da gori neko tamo, da je noga, zombi gori. E, gori vatra, sad u nama, gori ljubav. Neću dalje. Okej, ušli smo. Čekaj, zašto idem tuda? Idemo ipak... Možemo da... Ne možemo da zabićemo to ostrvo, super. Ne mislim na ovo, nego na ono drugo. Veće. Jače. Bolje. Moram da vidim da idemo u lov na endermane. Da vidim perle da uzimam, čisto da bi pronašli oni dungeon. Znate da sam u jednom videu išao ka tom dungeonu, ja sam, verujte mi, zaboravio. Dokle sam išao. Jer išao sam, ja mislim, po okeanu. I da me to žestoko zajebali, pa sam gubio perle, nemam pojma šta sam radio se. Mislim, neke su onako eksplodirale u vazduhu, neke su, lupam, ne pojma, negde pale valjda ili otkud znam. Tako da, nemam pojma. Fora kako bi otključava, brate, to jest pokazuje sve. Čak, nije ono kao da učita sve odjednom. Tu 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 tu.
Ujedno i gledam da otključam ovaj deo. Isto tu. Je nekako cool. Čekaj da vidimo da izađemo, čisto da vidim da li ima nešto ovde gore. Mislim da nema. Da, nema. Ok, idemo nazad u brod. Uj. Otići ću na mapi levo. Da, idemo levo. Idemo tim zaobilaznim putem, pa čisto da vidimo. Možda se nasukam na kopno, pa ono idem pravo. Vidjet ćemo. Bilo bi cool kad bi pronašao ovoga... Ne, to nije brod. Možda brodove, pošto ja mislim da ovde nisam brodove pronalazio. To jest, možda sam pronalazio neke brodove, ali ih nisam lootao. Evo je veštica. Da li da ubijemo vešticu? Ne znam da li je tu negde. To ćemo da vidimo. Ha! Mi je veštici i veštica na vrata. Hehe. Stupid witch. I naravno da je mačka tu, brate, gore. Čekaj, samo da vidim kako ćemo da dođemo do gore. Treba mi... Uzet ćemo dirt. Kako sam uzu komad? 3. 4. Fuck je, evo je, crna močka vladljaka! Okej, uzet ću ovo. I uzet ćemo sve ovo. Tako. Samo što mi pečuška ne treba. Ko bi rekao da je mačka u vodi? Ups, pogrešna mapa. Sorry, krenuo sam pogrešnim putem. Nevjerojatno, ne može da se izađe tuda. Gde si? Mec, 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 mec. Ne znam kako se... Sad je fora što imaju... Prije je bio onaj ocelot, odnosno ocelot, ili kako se već izgovara. Ta životinja i kad nju pripitomiš sa... ribom bude ti, čekajte, kad nju prepitoviš sa ribom, onda bude mačka, ali fora što sada imaju baš mačke, ali divlja i pitoma. E, sad je to fora što ne znam, sad je to fora samo što ja ne znam kako se to radi. Mislim da je ovdje oni unut sredina, ona. Evo je. Fuck. Ne vidim ništa, ovdje bi trebao da je čest negdje. Fuck, gdje je čest? God damn it, gdje je čest?
ti treba da bude čest. Nema česta. Očigledno. Sad sam da vidim kako bih mogao da izađem. Oh fuck. Onda ćemo ovako da izađemo. I sad ćemo pobacamo samo šta mi ne treba. Ne treba mi sense. To je sad, sačuvat ćemo. Sed mislim da mi ne treba, ali sačuvat ćemo i to do jedne prilike ako mi bude nešto, za nešto trebalo. Idemo, idemo dalje. Pošto sam našao crafting table, možda bi to bilo super da otkrijem novu mapu i da tu mapu ono stavim da bude velika. Isto i tu da otkrivam. Ali mi verujete da me mrzi da odem da otkrijem celu mapu iako kući ne radim ništa, to je nešto spremam svoje, a da odem i celu mapu ono istražim da bi bude cela otkrivena. Kao što ja mislim imam na nekim mapama. Bukvalno me mrzi. A bilo bi cool da to uradim. Jer onda neću morati ovako da otkrivam. Jer odmah znam gde treba da idem i to. Vidjet ću da uzmem puno crvene vune. I da na nekom mestu na mapi gde su sela napravim ili krug ili to jest nešto da napravim, vidjet ćemo. Jer kad onda otvorim mapu onda ću moći da vidim to, taj krug, i onda ću znati aha tu su sela, pa ono portal, gde je portal, aha tu je portal. Čekaj, nisam ni gledao mapu. Okej, sad sam se već zavukao ovde i nadam se da ima izlaza. Ima. Fuck yeah. Ne znam da li ima outpost na drugim bajamima. Ja mislim da ima samo na livadi. To je fora, što ne znam da li ima i na drugim nekim mestima. Gledam, otkud znam da nema možda ovde u ovom outlet... U ovom Darkwoodu. Ne znam ni gde sam, okej, to je tu deo te mape. I evo ga Drawner. Čekajte da izađemo odavde pa ćemo da vidimo da li ima nešto. Ali tu mi je blizu, mislim da bi video da sam. Ne taj, sekira mi treba. Mislim da nema ništa. Čekajte, daj mi mapu u ovoj ruci. A fuck, ne ta mapa.
Ništa. Sad je fora što se teško... shit! Haha! Glupi creeper! Evo ode na gore. Oh shit. Čekaj, evo ih. A to je zombi. Fuck, ja mislio onaj. Oni od villager, ali oni što raiduju. Ali izgleda da nisu to ti. Plaki, plaki. To mi kaži srećo. O, ćao ovčice. Okej, samo da vidim gdje ulazi. Evo ga. I ovdje ne vidim nikog. Pa osim banera nisam dobio ništa konkretno. Šta je ono tamo? Ono je Iron Golem. Da, ovo je malo glupo, mislim da će dobijem ovaj crossbow. Ali ga nisam dobio. Fuck. Okej, idemo da oslobodimo Iron Golema. Cepaj samo ti mene. Kad ti sad dođe Iron Golem, najbali ste ga. Tako je. Kidaj! Tako, uuu, crossbow! Fuck, nema mjesta. Čekaj, šta smo rekli da ćemo bacimo? Bacimo string, volim ovo. To je to, bajo! Nice move. Sada skinem i ove ostale banere, a? Iskreno, ne znam. Telo je cool ovo. Bukvalno, čekaj da malo slikam. Ne, F2, zapravo slikanje. Mislim da ih nema ovdje nigde, zašto ne bi želeo da me hvate. Oh shit. Oh shit. A, evo ih dole. Oh shit, lanjaka me pogodio. Ha. Dođite kod Iron Golema, sunce vam. Treba bi da napravim ovaj jedan outpost na onom mom ostrovu. Jer ovo stvarno deluje cool.
Leti, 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 gole, odnosno ovaj kreten, oh shit. Evo ga i tamo. Nemoj da se spuštaš dole, fuck, lednjak se spustio skroz dole. Nisi trebao, fuck, hoće sad da me brani gore. Ali ovo je cool fora. Sad ću skinem ove banere. Ali žao mi je stvarno što nisam pronašao još nešto bar vrednije. Poslije ću da ih pokupim. I mislim da bi za svaki treba poseban slot za baner. Ovdje sam skinuo bić, ali tako? Nisam, ovo. Mislim da sam skinuo. Jedan sa ovim banerom. Čekaj, ovo mi ne treba, papiri mi ne treba i sen mi ne treba. Nije, baner ide u jedan, okej, super, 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 baner ide u jedan. Ako su isti. A meni to i treba. Siđite dole. Kako ih golem, brate, kida. Shit, rikno golem. A, shit, sad ću ja da riknem. Nemam telohranitelja. Okej, boli me ovo 11. Zastava sam uzom, boli me ovo. Da. Ovo ću joj bacim. Paper bacam jer nemam pojma da li ću da pronađem još nešto što bi mogao da uzmem. Shit, oh shit. Healuj me! To je to, još jedan. Koliko ih imam? Tri. Okej, super. U, ovdje već ima arrow. Tu je još jedan negdje. Okej, oni se vremenom respawnuju, to je očigledno. Ali, okej, volim ovo. Bore smo pronašli ovo, fuck yeah! Imamo dosta luta, to bi se isto sviđa. Sam ja uzem brod? Jesam, okej. I čak 11 banera imam.
To znači da sam 3 umeđu vremenu uzeo. Jer ovdje imamo 8. Tako sa svake strane po 4. 4 puta 2, da, 8. I da, 3 sam prošao sa strane ovako. Što je cool! Fuck yeah! Ok, ko bi rekao da je tu stvarno... Ok, vidi se na mapi da je... Ima označeno, bože, vidi kako sam izrokan. Na mapi se vidi, stvarno ima tačkica, brown tačkica, što znači, dobro, to bi možda mogao da skontam da je, ali... Jeste malo zeznuto i zajbano, ali nema veze. Cool, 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 sviđa mi se. Baš mi se sviđa. Ne znam gdje da idem. Iskreno. Gdje bi sad mogli da idem? Da bi mogli da napravimo pauzu ovdje. Da, ovdje bi na primjer mogli da završimo sa snimanjem. To je bilo to od mene, ljudi. Hvala vam na pažnji i čujemo se u narednom videu. Pozdrav. Ćao.